Da li vam je u životu nekad nešto pomoglo što ste naučili u debilani? Ako jeste, da kažete primjer. Ne sjećam se stvarno da mi je bilo šta pomoglo što sam u debilani učio. Ništa. Ja se debilani ne sjećam. To je bilo jedno toliko... To je bilo kao da nisam živeo. To je kao da sam spavao jedan vremenski period. Osnovne škole se praktično ne sjećam. Sjećam se tu par nekih drugara ovako u izmaglici. Ne sjećam se njihovih imena. Srednja škola, to je bilo tako blejanje, majmust. Razumeš? Ne sjećam se ničeg lepog. Ne sjećam se ničeg lepog ni u osnovnoj, ni u srednjoj školi. Mislim, sjećam se u srednjoj školi kad sam bio u Novom Sadu, eto, napravio sam neku ekipu koja je bila prvak Vojvodine u košarci, pa mislim, iz ove perspektive to je bilo majmunisanje, mislim. Kakve sam neprijatnosti doživljavao tu na utakmicama, gađio me loptom, razumeš, u glavu. Ne smijem svima da se obračunavam zbog nekih drugih stvari i tako, mislim, to je toliko bilo prljavštine, to je toliko bilo, mislim, ne sjećam se ni na fakultetu isto, ne sjećam se ništa da sam, ja na fakultetu ništa nisam naučio od ovoga što ja sad znam, ništa. Ništa, znači bukvalno ništa. Naučio sam psihologiju evolucionista, vidio sam da oni stvarno ništa ne znaju o nauci, znači baš ništa ne znaju. Znači, bukvalno, niti njih nauka interesuje, oni rade za platu, njih ništa ne interesuje. Samo radi za platu da to ispreda, ide kući, batali me ta. Ja sam ih maltretirao s nekim pitanjima, to je bilo besmisleno. Pa njih to ne interesuje. To njih ne interesuje. To je koliko bi sad ti došao u dom zdravlja, ovom lekaru da pričaš o higijeni. Pa to njega ne interesuje. Pa daj bre, pali bre, budala bre. Ja sam ovde zaposlen da pripisujem lekove bre, da šaljem ljude koje specijaliste bre, ja bavim higijenom, brate. On ima tamo buteljku. Razumeš, cirka, alkohol, ovamo, pije kafu, izađe da ispuši cigaru, razumeš. Ti njemu pričaš o higijeni. Tako da sam ja tu izgubio vreme. Mislim, eto, u tom trenutku sam studirao to da bi imao, eto, te neke akademska zvanja, da mogu da se javno suočavam sa evolucionistima, ali to ti ne, to je džabe. Jer satanisti tebe medijski kompromituju i od tebe naprave čudovište, da si ti neuk, da si nepismen, razumeš, ispljuju te ono, tako da, zato sa ovom pameću ja ne bi prođio kroz svo to zaglupljivanje u tim školama i ne bi sigurno. Koliko sam vremena potrošio i para, leto u tom trenutku, ne sjećam se da sam bilo šta naučio. Sve što sam naučio u životu i što znam, to je što sam učio od pametnih ljudi i što sam sam istraživao i otkrivao i tako dalje. I učio od pametnih ljudi. Učenje od pametnih ljudi je ključ. Kako?